došli u novi video, ponovo nakon male pauze, ali šta da radimo, rekla sam da je sad neki tako period. Prosto koliko god želela da utičem na to, očigledno ne mogu. Uglavnom, za danas sam odlučila, mislim vratno po šmalicama i naslovu, već vidite da sam spremna za neko šminkanje i između ostalog današnja tema jeste upravo to. S tim da ćemo zašminkati novim proizvodima. Ono što hoću da vam kažem je da sam ja relativno skoro odlučila da pregledam svoje dve latice u kojima mi stoji potpuno nova šminka koja je kupljena pre 7 mjeseci, pre 5 mjeseci, pre 5 dana i tako dalje, tako dalje. I to su latice koje ja iz nekog razloga više ih posećujem, u smislu kupim pa skladištim i na neki način pravim svoju malu prodavnicu. Odlučila sam, odnosno negde je meni cilj već par mjeseci da počnem sebe da teram da jako korisno i pametno trošim i kupujem šminku. Zapravo, što se tiče same kupovine i potrošnje, to je mnogo, mnogo bolje i pametnije nego ikad kako sam počela da se šminkam i to mi je jako drago. Ali ono što sam primetila jeste da kupujem pametno, ali sam primetila da ne trošim pametno i onda sam lepo jedno večer sela, pregledala, sve sam izvadila iz tih latica, lepo poređala, videla šta i kako, šta bih mogla da počnem da koristim. Između ostalog, izdvojila sam nekoliko stvari za video i da neke iskoristim odmah sutradan što sam ju radila. Tako da mi je jako drago što danas radimo tu temu, jer stvarno nema smisla da ih taložim, da one tako stoje u mraku kad možemo lepo da uživamo u njima i vi i ja. Ono što još hoću da kažem jeste da sam ja tih nekoliko koje već jesam probala nekoliko puta ubacila ovaj video, zato što oni jesu zaista novi i tek su korišteni recimo 2-3 puta, nešto od toga je 5, ali se toliko pokazalo dobro da sam željela baš njih da ostavim u ovom videu, jer vama svakako hoće biti novo. Tamo neto mogu da podelim i utiske već sada za te neke stvari kad već imam ovolike pauze. U principu mislim da sam sve rekla. E da, jedina stvar je što se tiče obrva, imam nove olovke koje još ne želim da isprobam, zato što mi trebaju za 2-3 teme koje planiram da u nekom trenutku obradim i onda ne bih htjela da ih otvaram sada. E sad, ono što sam htjela da vam kažem jeste da ono što sam ja za obrve ubacila jeste olovka koju ste gledali. Moguće su bili prvi utisci i rekla sam da ovo preti da postane favorit i tekako jeste favorit. E sad, fora sa ovim je što ovo volim da mešam i sa senkom. Dakle, ovo mi više bude neki finiš, pojačavanje boje i dobijanje na toj nekoj dimenziji i na pravilnom isticanju određenih oštrina, odnosno ovih ovde krajeva. Tako da možda se desi da ubacim stare proizvode, odnosno isti je brend, samo su senke za obrve. I u principu to bi bilo to, možemo da pređemo na šminkanje. Pošto ćemo krenuti prvo od očiju, približila sam vas. I kada su oči u pitanju, prvo ću krenuti od baze za senke. Međutim, ja neću koristiti pravu bazu za senke, nego ću u te svrhe koristiti Revolution of Conceal and Correct ili Correct. Korektor koji izgleda ovako, razlog je taj što je ovo presvetlo. Tako da jedinu njegovu upotrebu kada sam ja u pitanju vidim upravo ovako. E, kada smo konačno otvorili proizvod, možemo da počnemo sa šminkanjem. Dakle, nanosim, opa, sam korektor na kapke. I ništa, sad prenosim klasično preko cijelog kapka. Ono što hoću da kažem je da paleticu u koju trenutno gledate, ona će mi danas služiti samo zbog ogledala, ništa drugo. Kada smo kod ovog proizvoda, ono što mi se jako dopada jeste što, kao što i sami vidite, ima apsolutno pokrivnu moć. Ublendaću samo blago ovo ovde što mi je prešlo. Čisto da ne ostane tako tu i malo ivice. U stvari, preći ću blenderom preko celog. Znate ovaj kako, ovaj blender kad počnete da koristite, ono ponese da ga stavite tamo i gde hoćete i gde nećete, jer prosto takav je. Da, evo, blender mi je malo ublažio boju, ali i dalje su mi venice i sve ostalo prekrivene. Što se tiče samih senki, ono što sam ja izdvojila, i to verujte mi jedva, jer sam se dosta dvoumila da li da ostavim za vas, mislim, u nekom od narednih darivanja, ili da li da koristim. Ja baš sam se dugo premišljala i zato sam je negde sklonila od sebe dok ne odlučim. Ali evo, odluka je da je ipak iskoristim i da ostavim sebi, a onu veću mislim da ću dati vama, ali ima vremena, razmišljat ćemo i pričat ćemo tome kad dođe vreme. Svačica koju sam još izdvojila za oči jeste Max Factor senka, monosenka u tubici, ovako izgleda, koju sam također probala to večer kada sam izdvajala, pošto je moje snimanje očigledno neizvesno i ne znam da li će biti pauza 15 dana ili 20, tako da, pošto je bilo neizvesno, nisam htjela da čekam potencijalno 20 dana da ovo snimim i isprobam, pa sam neke stvari iskoristila i pre ovog videa, ali dobro, ništa strašno. Uglavnom, ovo je samo jedno iskorišćeno i jako mi se dopalo za to jedno korišćenje, ali da znate što se tiče oči da sam izdvojila samo ove dve stvari, s tim da ćemo mi naravno prvo poći od palete. Iskoristit ćemo jedinu mat nijansu iz palete, počet ćemo sa njom, a zadalje ćemo vidjeti.
i nanosim klasika na ivicu i pregib ceo, čisto da napravimo tu neku osnovu. Ono što mi se za sada sviđa je što vidim da se jako lepo blenda, iako nisam setovala korektor koji vidim da je poprilično jak, a također vidim i da se trusi, ali i da ima pigment, može da se nadogradi. Za sada ima sve pohvale i nudi u principu sve ono što jedna senka i treba da nudi, što od nje očekujemo. A ono što hoću da kažem je da sve ove komentare sada koje sam rekla generalno važe za Revolution kao brand, bar onoliko koliko sam ja dolazila u susret sa njima, nisu me sve palete oduševile, ali ako gledam one koje jesu, a imam ih sigurno preko 10, više je tu pohvala nego negativnih komentara, ali dobro, pričat ćemo u nekom od videa i više o tome. Sada ćemo se fokusirati na ovu paleticu. Sljedeća nijansa bi bila, ajde, ipak ću se ja vratiti na ovu Max Factor senkicu, direktno četkicom uzimam sam proizvod i ono što hoću da vam kažem je, ne znam sad koliko će kamera da uhvati, ja se nadam da je ovo fokusirano, ne znam da li vidite da je ovo nekako mekano i gnjecavo, ne znam kako da vam objasnim, jako je mekana i lagana tekstura, lako se i nanosi, što ćete evo vidjeti i sada, evo. Vidjeli ste. I jako se lepo blenda, što mislim da vidite i sami. I ono što volim kod ovog proizvoda je što se baš, baš lepo nadograđuje. I ovo možete nositi samostalno, a može vam biti i toper na neke mat i shimmer senke, zašto da ne. Ja sam recimo tad prvi put kada sam je koristila, upravo je korišćena kao nadogradnja, kao toper, i to je jako lepo izgledalo. Ali ovo sada što radimo nije loše, zato što može služiti kao neutralni smokey eyes, da tako kažem. Evo recimo da ostavim ovako i da ostane neutralni smokey eyes, da odamo eyeliner i ništa manje nismo spremljeni nego da su u pitanju tamnije nijanse. I jako lepo prijanja, kao što vidite, i u sam kapak i na podlogu i na prvu senku koju smo naneli. Ja ću sad uzeti malo više proizvoda, samo da vidim čisto eksperimenta radi, zato što želim da saznam da li može i ovako samostalno da dobije potpunu brown boju kao što je ovdje ili bar približno, čisto da znam za ubuduće ako bih je nekad koristila, da znam ako je recimo ovo njen maksimum, a ako ja to ne želim, ako želim tamnije da je ne koristim. Opa, bato. Ali izgleda da će moći. Šta je ovo, kao da sam odjednom uzela potpuno drugi proizvod, okej. Ovdje smo mi u neke shimmeraste smokey eyes bez da sam to htjela i planirala. E, veselo. Ovo je sad i više nego što sam ja očekivala i željela da ispadne, tako da moram da ispeglam situaciju. Vraćam se na četkicu za blend, da izblendam ivice. Kada sam prvi put ovo nanala, jako se lepo blendalo. Dakle, i ivice i generalno senka se raznosila po kapku, a evo vidite i vi da se lako raznosi i sada, iako smo nanali mnogo više proizvoda, dosta je tamna nijansa, ali ipak nam dozvoljava da mi to lepo razblendamo i da ne primimo neke mrlje. Naravno, sad ne izgleda ni približno dobro kako će, verujem, izgledati na kraju, ali bar daje šansu da mi to popravimo. Pošto sam uradila ono što nisam planirala, ugasila sam kameru da vidim šta ću s ovim okom, pa da mogu u miru i polako da se vratim da vam objasnim šta to dalje radimo na drugom. Uglavnom, ono što sam uradila jeste da sam se vratila na paletu i naravno sam morala ovo da isprobam. Nažalost, ne toliko koliko sam planirala, jer je look sam po sebi naglo postao jak, tako da ću malo uzeti ove crne i stavljam je ovdje u ugao oka da malo da dubinu, i to ne stavljam nešto specijalno pravilno, zato što ću je tako messy, da kažem, i blendati. Fokusiram se ovdje na ivicu, malo unutra i, da kažemo, uz repavice do neke polovine. I sad samo tu zadržavam i to blendam također ovom četkicom. Sad se vraćam na ovu za blend i prelazim po istim tim delovima. Kao što vidite, ništa sad precizno, jer malo smo naneli ove senke. Sljedeće što sam uradila je da sam iz paletice uzela ovu ovdje na kraju, najsvetliju, i nju sam dodala ispod obrva. Jako mi je čudno sad da ovo radim bez sređenih obrva, jer ja volim uvek prvo više da uradim obrve. Ajde, preći ćemo prvo na obrve, jer zaista mi je jako čudno da gledam ovakve oči bez obrva. Zaista ne znam kojom ću redosledno da krenem. Ajde, stavit ću ja prvo na jednu obrvu ovaj gel da vidimo kako to funkcioniše, pa ćemo vidjeti ako ne volja da ispravimo na drugom. Gel koji koristim je Revolutionov gel koji sam dobila u njihovom advent kalendaru i on izgleda ovako, ništa sad specijalno što se tiče samog dizajna proizvoda, kao što vidite, obično crna. Nešto mi je ovo čudno miriše, nemam pojma. Uglavnom, četkica izgleda ovako, jako mi je smješna, zato što je mala. Ajde da ga nanesemo na jednu obrvu, pa samo da vidimo što on tačno radi.
Okej, ovo mi deluje da baš lepo zagladi obrvu. Jako mi se sviđa efekat već sad, zato što mi isprve oblikova obrvu kako treba. Ajde, uzet ću malo ovog, ali nemojte mi zameriti ako ipak moram da se vratim na senku. Želim da na pravi način iskoristimo ove proizvode, tako da da. Fokusirat ću se na ivice. Okej, ono što prvo vidim je da mi se ne lepi sama boja onako odmah na tanu brown i da se jednako nanosi i iznenađujuće mi je da se nanosi jako svetlije nego što jeste, što je super stvar jer zaista u kombinaciji sa gelom i sa tečnim proizvodom u olovci, kada to povežem, sve što mi je u glavi je neka mrlja. Drago mi je što to ovde nije slučaj, mislim da u kombinaciji ova dva proizvoda možda se dobije više kao taj prirodniji, nežniji look koji nama trenutno ne treba jer imamo jako šminku, tako da ja se izvinjavam, kao što sam rekla morat ću da uključim i ovaj proizvod, koristim najtamniji odavde, ali svakako ovaj proizvod vi nešto niste mnogo ni gledali na kanalu koliko se ja sećam, tako da zašto da ne vidite ponovo ili da se prisetite. Je definitivno mnogo, mnogo bolje. Vidite i sami razliku. Proizvod, jesam vam ga pokazala, ali da, zaboravila sam sad, znači mislim olovka za obrve u flomasteru. Ja sam osušio na jednoj i na drugoj, s tim da mislim da sam ga ovde više nanela. Da, definitivno ovde više jesam nanela sam gel i tačno po dodiru, osim kako su obrve čvrste, obećava da će lepo držati obrvu i same dlačice, što je super. Jer zaista, kada sam pogledala onaj pretposlednji video, koji je isto sniman nakon duže pauze, ja sam tek tad na kameru, odnosno u editu sebe vidjela koliko sam se ja zapravo iznervirala, sam bila u fazonu, bože, da li si ti normalna, zašto to sebi radiš? A pošto to sebi ne želim da radim ponovo, sada ćemo ići opušteno i u skladu sa situacijom. Prelazimo na lice. Proizvod koji sledeći imam je Catrice-ova stvarčica koju sam također dobila u njihovom advent kalendaru. Zove se Blur Stick i koliko sam ja shvatila, ovo je stvar koja služi, pa ne znam da li je striktno primer, ali s obzirom na to da stoji da je kao blur, da bluruje lice, što mnogi primeri rade, jel tako? Ja sam zbog toga povezala da je ovo primer koji je čudnog oblika, čudne teksture i svega ostalog što ćete vidjeti i sami. Dakle, izgleda sada ovako. Po principu kremastih rumenila kontura, tako i ovo kremasti blur stick primer, kako već. Ne znam da li ga nanesem direktno na lice ili da ipak uzmem malu četkicu pa kao postepeno da dodajem. Jo. Šta je ovo? Ovo je jako mekano. Ne mogu da vam objasnim koliko je ovo mekano i svilenkasto pod prstima. Ajde ovako, mada da, ne znam da li ovo da radim preko celog lica, deluje mi kao da će trajati cijela večnost. Ali ajde da vidim. Ajde, nema veze, kad sam ovako krenula, ovako ću i da nastavim. Ok, ovo je jako čudno. I ovo ima neki, pa ne baš prijatelj miris, ali ne osjeti se ovako, što je okej. Ja iskreno ne znam da li sam ja sad nanela previše ovoga, ili je ovo skroz okej što ja radim, ali s obzirom na to da nisam dobila uputstvo za upotrebu, mislim da ipak ja mogu da odredim kako ću koristiti. Iako sam ovo nanela ovako, uzet ću ipak četkicu za puder, koju ćemo sada isto za puder iskoristiti i samo blago preći preko cijelog lica da ipak proizvod lepo nanesem i da stopim sa licem. Ono što mogu da vidim je, pošto ovu četkicu baš dugo imam i koristim, mogu da vidim da bukvalno klizi i igra po koži koliko je ovo svilenkasto, da koža je jako lepa, jako mekana, ali na tako čudan način mekana. Ne znam kako da vam objasnim, vidim da nam ovo daje blag sjaj, kao što vidite i sami. Što se tiče pudera, samo sekund, izvojila sam dve stvari kada je puder u pitanju, a to je NYX-ov Bear With Me, nadam se sam lepo pročitala, tečni puder. Međutim, vidim da je ovo više kao tint, odnosno opet ona vrsta koja je više kao bebe krema ili neka nežnija tekstura pudera. I ovo, koliko znam, jeste letnja kolekcija, tako da da, uz leto mi negde to i ide. I ovo sam samo otvorila da vidim kakva je tekstura i stavila kapljicu na ruku da vidim boju. Tako da sam ja zbog toga odlučila da iskoristimo još jedan puder koji je također neotvoren, a to je Tečni Essence Insta Perfect Liquid Makeup. Kaže da ima jak mat efekt, da je vodootporan i da je nadogradiv u nijansi 30. Ovako vam izgleda tubica. Kako će mi ovo biti, ne znam.
ali vidjet ćemo kroz koji minut. Promućat ću ovo malo pre nego što stavim na paleticu. Okej, pa ovo što vidim deluje mi da je nijansa slična kao kod pudera koje generalno koristim. Možda čak ovim razblažim i pogrešim, sad ne znam da li... Nema veze, kad sam izdvojila ovo, to sve ide, ali ću ga onda dodati jako, jako malo u odnosu na prvi puder. Za sada mi deluje da će mi odgovarati ova nijansa, je sad... Ono što mene više od toga brine jeste kako će se to vam prikazati zbog pada sunca. Ajde da vidimo. Pa da, deluje mi da mi je ovo sad svetlije, ali ne mnogo svetlo u odnosu na moj pravi ten. Što negde znači da možda nisam morala da dodajem ovaj NYX-ov, ali dobro, ništa strašno. Ne deluje da se brzo suši, zaista ne. Baš se lako nanosi, bože koliko četkica klizi. Izgleda da je ova stvarčica za blurovanje korisna. Što je super. Jasno vam je, pošto prvi put koristim dva proizvoda u paru, samim tim neću moći da vam komentarišem pojedinično proizvode, ali ono što mogu da kažem kada je spoj ova dva proizvoda u pitanju je da mi se jako, jako dopada. Da, i ono što sam htjela da kažem, zaboravila sam je što je finish, odnosno kombinacija ova dva proizvoda takva da mi da baš svež ten, izjednači mi ten i poboljša teksturu kože, prije na koži. Meni su izgleda ove dve stvarčice prekrile vene znatno više nego neki jači pudri, uključujući i Kiko koji obožavam i koji zaista jeste jači po svemu od ova dva zajedno, bukvalno. Ljudi moji, ovo za šalu nije. A da, izvinjavam se, sljedeći je korektor koji na prvu deluje žuto, ne znam sad opet kako kamera hvata, ali ako ne hvata lepo, na prvu deluje žuto, ali se zapravo na kraju jako lepo stopi. I meni koji imam problem sa podočnjacima, negdje ta žuta pomogne da to pokrije i da je krajnji finiš takav da je normalna bežikasta boja bez neke narandžastosti u sebi. To vam kažem jer je i ovo jedna stvar koju ja sam otvorila i par puta koristila pre samog snimanja, tako da zato znam, a u pitanju je korektor True Match od L'Oreala, jako, jako lepa stvar i ovo definitivno planiram da kupim i u još jednoj nijansi, a i dopunu ove koju trenutno imam, a u pitanju je 3N nijansa. Koristit ću blender. To što se tiče korektora, ja se nadam da se vama na kameri vidi kako se to lepo stopilo i koliko mi pokrije moje podočnjake koji zaista nisu mali. Sljedeća stvar, podsjeti me, molim vas. Što se tiče sljedeće stvari, imam translucent puder od Kryolina i zapravo nemam ceo proizvod, odnosno pravu veličinu, nego imam uzorak. I ono što znam je da je on dosta hvaljen, ali to je opet ono što kažu drugi, ja zaista ne znam. Ovako izgleda bočica, ali kažem vam, nije takvo pravo pakovanje. Prosto ću malo proizvoda na tacnicu gdje smo nalili puder. To mi negdje deluje kao najpametnija opcija. Uzela sam malo proizvoda za početak, jer ne znam koliko sam shvatila, ne ostavlja on taj beli trag, beli fil i slično, ali s obzirom na to da ne nanosim proporcionalno mali je proizvod, čudna četka, da. Zeznula sam se brzo. A, okej. Aha, okej, znači ipak ne ostaje na koži, nego možete lepo to da utapkate. Da, vidite i sami. Znači prvo ostavi belu tačku, ali lako to raznesete. Okej, setujem sada deo ispod očiju i to radim više tapkanjem. Ne znam sad koliko meni odgovara bela stvarčica za setovanje ispod zbog velikih podočnjaka, ali pošto sada nemamo ništa drugo, tako sam u mogućnosti i da, mislim da sam sad malo vratila nijansu podočnjaka s ovim, ne znam da li tripujem. Mislim da jesam, ali nema veze, to je sad jedino što mi imamo. Pre nego što pređem na bronzer, rumenilo i te stvari, vratit ću se samo na senke, jer sam shvatila da nisam nanela ispod očiju. Što se tiče dela ispod, naneću crnu. Preći ću na najsvetliju i... Samo ću počistiti taj tu deo. Sada ćemo preći na bronzer, rumenilo i highlighter. Ono što ćemo koristiti jeste Revolutionova paleta koja izgleda ovako i nju mislim da niste vidjeli na kanalu. Koliko se ja sećam, pošto ovo je stari Revolutionov proizvod, nije nešto što je skoro izašlo, uglavnom ljudi ovo hvale i to poprilično i da koristite maksimalno sve nijanse, da li kao senke, da li kao ono za što su i namenjene. Posle 150 godina i za malo slomljenog nokta uspjeli smo da otvorimo paletu. Ovo su nijanse. Krenut ćemo upravo te brown nijanse koje iskreno deluje mi da je narandžasta, ali šta je tu, to je jedino što sam ja danas izdvojila umjesto bronzera. Vidjet ćemo. Pa za sada mi deluje ok. Rumenilo koje ću ja koristiti jeste ovo ovdje. Iskreno ja ništa ne vidim. Ljudi moji, ja ništa ne vidim, tako da
ili ćemo se iznenaditi u negativnom ili u pozitivnom smislu kad budem uključila veštačka svetla, jer ja pojma više nemam šta radim, ali mogu vam reći da mi je jako, jako zabavno. Prvenstveno raduje me, kažem vam, što sam uopšte sela da snimam, a niko me nije prekinuo. Pod broj 2, srećna sam što sam okružena novim proizvodima, a složit ćete se da je to za svaku ženu jedna mala, a zapravo velika radost, tako da to nam je što nam je. Jao, pa ja nisam normalna. Ne, ja se stvarno izvinjavam, uopšte nisam znala da je zapravo i vama ovoliko svetlo. Odoh ja da upalim svetlo kako bi vidjeli ostatak i vraćam se da nastavimo. Ono što hoću da vam kažem je da što se tiče same paletice, definitivno ovaj ovde proizvod koji sam koristila kao rumenilo i koji je namenjen da jeste rumenilo, nije nešto pigmentisano. Jedno 10 puta sam nabola četkicu ovo i stavila, međutim ništa se tu ne dešava, dok recimo bronzer i highlighter su mi se u potpunosti lepo naneli, stoje na mestu, ima ih. Definitivno vidi da im nešto fali, a to je upravo rumenilo koje iz nekog razloga neće da ostane tu gde jeste, a ja ne mogu da ga silim. Svakako je ovo prvo testiranje i ne mogu da pravim ni od jednog proizvoda nešto što nije, tako da to je to. Zadržat ću se još malo na ovoj paletici. Maskara koju koristimo je MAC-ova. Ovako izgleda pakovanje, kada se otvori izgleda ovako klasična ona njihova kutija i logo, a sama maskara izgleda jako, jako dobro i ludo, ima baš dobar print. Nisam gledala recenzije ni za ovu maskaru, jedino što znam je da postoji i da je ja imam. Premijerno otvaram sa vama. Okej, nisam znala da i ovaj proces traje ovako dugo i... Aha, okej, dobro je. Deluje kao četkica koja bi meni mogla da odgovara i generalno mislim koja je univerzalna, koja može svakom da odgovara, dakle od šireg opa ka užem. Da, definitivno obećava maskara i mislim da će biti jedna od onih sa kojom ću lepo sarađivati u budućnosti. Da, zaista jeste nadogradiva. Pogledajte prvi sloj i pogledajte ne znam sad koji, ali u principu vidi se razlika. Od posljednjih 5 maskara ova definitivno jeste najbolja. I da, posljednje što nam je ostalo su usne, tako da se na to i bacamo. Ono što želim da vam kažem je da sam sva ova 3 proizvoda ja koristila, jer i za ovo nisam mogla da istražim da ne probam. Zaista je toliko dobro, ali ajde vidjet ćete već i sami. Mislim, ja se nadam da će se i vama svidjeti. Prva stvar koju imamo jeste Maybellinova olovka koja je iz Maybelline Advent kalendara. Vidjeli ste to u tom videu. Da ovako i moram vam reći, koliko god da ne volim nude nijanse, ovaj trio, ako sada odete na moj Instagram i pogledate, ne znam, posljednjih 10 slika, ajde recimo, i svuda gde vidite da je nešto na nude rozikasto, e onda imam sva tri ova proizvoda, ili bar 2 od ova 3, jer toliko su fenomenalne da se ja od njih ne odvajam, što se nikad u životu nije desilo, opet kažem, kada su nude ruževi u pitanju, a pogotovo ako ti ruževi vuku na roze, tako da sve vam je jasno, ali evo da ih vi vidite sada na delu. Kao što vidite, nakon što sam iscrtala usne, dodala sam samu boju još malo ka unutra. Sljedeće na što prelazimo i što stvarno ne znam zašto mi je ovoliko trebalo da otvorim i počnem da koristim, jeste Laza Lips Rouge. U pitanju je kolaboracija između Aura kozmetike i šminkera Lazić Laze, koji verujem da je većini poznat. Uglavnom, ako nije, to je jedan od naših najpoznatijih šminkera, koji pored toga što je jako poznat, zaista dobro radi svoj posao, dobar je u tome, i u nekom trenutku on izbacio svoju liniju ružava, između ostalog, jedan od njih je ovaj koji ja imam, nijansa je fashion, i ovo je nešto što u životu ne bih rekla da bi mi se ovoliko svidjelo, da se opet ne ponavljam. Pogledajte ovo. Toliko je svetlo i definitivno je roze nijansa u pitanju, ali je ovo nešto čega se ja ne odvajam. Pored toga što pravi predivan efekat, pored toga što se jako lepo uklapa sa sljedećim proizvodom koji ćemo koristiti, pored toga što je mekan jako na usnama, ne isušuje, kremast i lepo se nanosi, da li četkicom, da li ovako fizički cijelim ružem, također jako lepo miriše na neke... na bademe, na vanilu, na nežnost, na tako, baš na tako nešto rozikasto, slatkasto. I definitivno je sam ruž kao i kao pakovanje, i kao kvalitet, i kao boja jako, jako kvalitetan. Iako sam nanela i kao unutra olovku, ja ću ipak sad preći i malo preko nje.
zaista i dalje ne mogu da verujem da ovako nešto imam na usnama i da mi se to jako, jako dopada. Posljednja stvar koja od ovog čini savršen trio je Inglotov sjaj za usne. Ok, zašto ovo neće da izaće? Ovo ste čini mi se gledali u neobičnim proizvodima, ali drugi deo. Izgleda ovako, dakle zaista je sjaj u epruvetici i sam po sebi je tako karakterističan i neobičan. On ima jako lepu teksturu, nije od onih lepljivih, ružnih sjajeva koji se raznose svuda po licu, klize, šta god, nego i tekako drži sve ono ispod, ako ga niste naneli samostalno, sve ono ispod na usnama, tako napravi finiš, tako napravi, ma ne možete da verujete. Usne bez njega izgledaju ovako, a kada nanesemo ovo, dobijamo taj blagi odsjaj koji tako lepo naglasi usnu da je to neverovatno. Prelazim preko cijelih usana. Možete ga dozirati i želim da ga dodam još. Zaista nije napadan, lepo se uklapa i uz brown tonove. Mislim, u principu sve na vama je sad kako biste ga koristili, ali ovaj trio ili neka kombinacija sa brown nijansama rekla bih da je prelepo. Evo me ponovo sa vama, želim da ubrzam jer hvala Bogu baterija, evo počelo je da se javlja da je crveno. Ono što hoću da vam kažem je da mi se zaista dosta proizvoda dopada i ovih koje sam sama ubacila, koje sam skoro počela da koristim, da ih i vi vidite, a i ove koje sam zaista po prvi put sa vama otvorila i probala. Pošto mi baterija ne dozvoljava da ja sad nešto specijalno komentarišem, uglavnom sve komentare koje ste slušali tokom šminkanja, koje sam imala, uglavnom to mislim i na samom kraju. A što se tiče nekih proizvoda, osetim da nemam već sad formirano mišljenje i to je u principu to. Izvinite što ja sad mnogo više pričam nego inače, ali to vam je dokaz koliko mi ovo zaista fali i koliko bih tako 300 stvari rekla i 300 videa snimila da mogu u jednom danu. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se koliko toliko svideo ovaj look. Ja se nadam da se uskoro gledamo ponovo, a ja vas do tada ljubim i pozdravljam. Ćao!